Znate, učinom je tako trukao baš bio ogromano hlavu. Jeste. Znaš kad? Bilo je, ono, je za to i bilo je, ja mislim... A ogromno na pauzu bio kad sam... Da, ti si car. Kako sam te gurnula. A ja došao i stojim ispred tebe, ti zaboravila da trebam gurniti. Da. Fazonu... ti ne na gurni, kao? Pakao. Fazonu Luna gurni. Pakao mi uzrečica, pakao. Još samo ja da zapevam, znaš? Evo su. Evo ih.